Uopšte, džez gledano fotografski je jako, da kažem, izazovan i interesantan za fotografisanje. Tako da, valjevski fotografi, u što i ja spadam, su jako prisutni na džez festivalima, znači ovo nam je 32. od početka džez festivala u Valjevu, uvek smo tu. Ne znam, možda je došao i red da ja to nešto pokažem, šta sam to snimio za nekih 6, 7, 8 godina boravka svog sa aparatom na džezu. Kad kažem da je džez fotografski interesantan, sama postavka, sami kadrovi koji se tu pojavljuju sa instrumentima su meni isto jako interesantni. Ali, u suštini, treba slušati džez i fotografisati zajedno. Šta hoću da kažem? Mislim da na fotografijama treba da se čuje zvuk. To sam i probao sa ovom izložbom da napravim. Ja tu faktički nemam, da kažem, neku do kraja fotografsku priču detaljno. Ali sve to što se u našem gradu dešavalo vezano za džez i na toj sceni, sam hteo da prikažem, da kažem, u nekoj celini, a ne onako parcijalno. Mislim da ću nastaviti to da fotografišem, da bi neki fundus koji imam obogatio. I polako se zatvara jedna ideja gde treba napraviti jednu ozbiljnu, veliku izložbu valjevskih fotografa na džezu u Valjevu.